pomaže Bog svima. Želim da izrazim zahvalnost za poziv Mati i koji su u organizaciji ovih dana Kraljice Jelene. Zaista predivan događaj i spomenica i velika nam je čast da uzimamo učešća. Odmah na početku želim da kažem da kad pomenemo Rašku, onda je to asocijacija stari Ras, stara Raška, nešto. Ja moram sad da primetim da više neću da se slažem s tim, nego ću uvijek da kažem mlada Raška, jer ovde je sve mlado. Tako da vas pozdravljamo, pridružujem se rečima zahvalnosti Mati i ja se zahvaljujem na prisustvu vašem. Dolazimo iz Bačke po blagoslovu episkopa Bačkog, gospodina Irineja, i po njegovom blagoslovu je osnovana ova zajednica koja nosi naziv Zemlja živih. Pokrovitelj i nosioc projekta je manastir Kovilj, za koji ste verovatno čuli. Tako da danas imamo u organizaciji Zemlje živi imamo tri muške kuće i jednu žensku. Sve što bi ja vama sada govorio ne bi imalo tu dimenziju. Upravo zato smo i doveli momke koji su naši, da, kako ih zovemo, štićenici, koji su nada, pre svega, smisla života koje nam je Bog dao, da živimo život i zato se zove Zemlja živih. Nažalost, često puta mi možemo biti hodajući mrtvaci. Nemojte mi zameriti što tako kažem. Zapravo, svoj život dovedemo do totalnog besmisla i ubijemo sve u sebi. Da to ne mora uvek da bude tako, evo večeras, odnosno danas i ovi dana, ovi momci će biti svedoci toga. Ono što ćete čuti od njih, to će biti strašno i sami znate koliko je strašno kada nekome trebate da priznate sve svoje gluposti u životu i verujte da je to jako teško. Ali ono što nas uči crkva, to je ljubav i to je davanje. I naš dolazak ovde iz one pitome Bačke sa severa, iako smo sa severa, ali toplog srca dolazimo u našu Rašku punu mladosti i navek mladu, pa vas najtoplije pozdravljamo. Želimo vam sve najlepše povodom ovih dana, a i blagoslov Kraljice i manastira Gradac da bude sa svima nama. Hvala vam. Pomože Bog, ja sam prvo htio da vam kažem da vam se obratio otac Milan Malinić, koji je jedan od sveštenika iz eparhije Bačke, već više godina, dakle, je uključen volonterski u aktivnosti i sprovođenje akcija koje se dešavaju u terapijskoj zajednici Zemlje živih. Ja sam Andrej Jovanović, radim kao koordinator terapijskih zajednica i sa mnom su Bane i Danilo, koji su naši štićenici. Vidim da ste pažljivi, molim vas da meni nije problem i kad neko priča, s obzirom da sam već ko zna koliko održao tribina i predavanja, sigurno ni ocu Milanu, ali vas molim da imate na umu da prvo mi smo od jutros krenuli, dakle 6 sati smo vozili da bi, zahvaljujući pozivu Mati Nine i sestrinstva manastira Kovilj, dakle, došli ovde iz jednog osnovnog razloga, dakle, iz ljubavi na prvo mesto prema Bogu i prema ljudima. Dakle, da imate malo smirenja i strpljenja, znam da je zagušljivo ovde i da nije lako biti miran, ali da, eto, na taj način pokažete na prvo mesto poštovanje prema trudu njih dvojice, dakle, i sviju nas na kraju krajeva koji smo došli ovde, jer osnovno ono čime se bavimo i čemu se trudimo jeste da činimo dobro i da budemo na korist. Dakle, jedan od razloga upravo jeste to
da smo mi ovde, da sa vama podelimo naše iskustva, ne da vam držimo predavanje, nego da čujete naše iskustva i sigurno ćete imati dovoljno ličnih kapaciteta da o svemu tome promislite, pa da bar budete informisaniji kada se budete nalazili u situacijama koje vam mogu biti na štetu, da možete da ih prepoznate i da možete da im se odobrete. Što se samog projekta terapijskih zajednica Zemlja živih tiče, dakle, radimo 12 godina već, preko 3000 ljudi je, dakle, boravilo u našim terapijskim zajednicama, boravak u njima je besplatan, dakle, za sve. I svi su dobrodošli, jedini uslov koji neko mora da ispuni da bi boravio kod nas jeste da je prepoznao svoj problem, dakle, i da želi da se leči. Ono što je još važno da kažem jeste da imamo i tri kancelarije, dakle u Novom Sadu, u Beogradu i u Rumi, u kojima obavljamo informativne razgovore i pripremamo, dakle, ljude koji su već zavisnici za ulazak u program. Boravak je isključivo na dobrovoljnoj osnovi, dakle, kod nas nema čuvara, nema ograda, dakle, svako može da se spakuje i da ode odatle kada god poželi, ali ne može uvek da se vrati. Dakle, onaj koji pristane na naš program, na način života, on ima svu vrstu podrške i od starije braće i od nas koji smo, dakle, uključeni u direktnom radu, ali njegova je odluka da li želi da bude tu i koliko želi da bude. Sam program traje okvirno od 2,5 do 3 godine, dakle, u našim terapijskim zajednicama nema, dakle, ni pušenja, ni televizije, ni telefona, dakle, ni kontakta sa spoljnim svetom i to je zaista, ne bih sad ovde trošio puno vremena na to, koga bude zanimalo, dovoljno je da ukuca Zemlja živih na internetu pa ćete naći serijal RTS-a od 10 epizoda i mnogo drugih priloga i svega što se tiče samog života u zajednici. Hoću da kažem još jednu jako bitnu stvar, a to je da se zavisnost od teških psihoaktivnih substanci sa medicinskog stanovišta smatra, dakle, da je moguća rehabilitacija 6% onih koji su zavisnici. Što se tiče Zemlje živih i terapijske zajednice i načina rehabilitacije koja se kod nas provodi, mi možemo da kažemo da mi imamo malo bolji procenat. Ali koliko god da je bolji, znajte samo jedno, da od 3000, na primjer, ljudi koji su boravili kod nas, negde svaki osmi ili deveti je uspeo da istraje kroz čitav program. Dakle, svaki osmi ili deveti od onih koji su se odlučili da uđu i da borave kod nas. A jako je malo njih koji se odluče za takvu vrstu podviga i za takvu vrstu uopšte truda koji je, s druge strane, neophodan da bi se čovek rehabilitao od tako teške bolesti. Dakle, imajte na umu da danas kada slušate Baneta i Danila, da gledate ljude koji su već čitav niz meseci, dakle, više i od godinu dana, dakle, u jednom zdravom ritmu života, u jednim svakodnevnim aktivnostima i da je prosto, ali u kontrolisanim okolnostima. Ono što poenta jeste da se čovjek osposobi nekako moguće da bude sposoban nakon programa da živi normalno. Ovakvu vrstu predavanja i tribina smo održali do sada ko zna koliko. I jedan osnovni savjet koji uvek dajemo svima jeste da ko nije probao, ne treba nikad ni da proba. Prosto, to je suština svega. Vi koji ste probali, koji ste otkrili ta vrata, koji ste stekli to iskustvo, takvu vrstu doživljaja, već imate ozbiljan problem. Dakle, već imate jako ozbiljan problem koga je u takvim okolnostima retko ko svesta uopšte. Dakle, vama koji niste probali, nemojte nikad ništa probati, ni marihuanu, ni ekstazi, ni speed, ni kokain, ništa, uopšte vam ne treba takva vrsta iskustva. Uopšte vam ne treba takva vrsta iskustva. Nakon što Ban i Danilo kažu svoje lične priče i tako, dakle, vi možemo biti ovo i poprilično neformalno, ko bude želeo nešto da pita, može da pita. Hvala vam što ste pažljivi i evo prvo će vam se Bane obratiti. Pomaže Bog, ja sam Branislav,
iz Sremske Mitrovice, imam 36 godina, sam napravio pre neki dan. Eto, stvarno ću da se potrudim da samo ispričam prosto onako nekako svoj život i ne trudeći se s druge strane da budem nešto pametan, preterano i eto, to je to. Mislim, ono, 36 godina sam napunio pre neki dan, od tih 36 godina 20 godina i nešto malo jače sam bio u problemu sa narkoticima, alkoholom i u tim nekim retkim trenucima abstinencije kada nisam koristio narkotike, koristio sam lekove, onako, nisam ih koristio, nego sam ih zloupotrebljavao. Tako da, evo, ovo su neki moji početci. Krenulo je sve negde jako rano, sa nekih možda mojih 12-13 godina, gde, pa nikad tačno nisam ni ustanovio gde je sve krenulo, ali onako imao sam dovoljno, dosta prostora. Moji roditelji su puno radili kako bi sestra i ja imali sve ono što oni nisu imali. Onako nekako su trudili su se nekako da nam to sve obezbede. Znači, iz neke njihove dobre namere, onako, mi smo ostajali često i sami kući ja bukvalno nekako imao sam strah da budem sam sa sestrom u kući i krenuo sam onako sam, samostalno na ulicu. Tu mi je blizu bila i osnovna škola i tu je bilo puno dece i onako voleo sam i sport, onako brzo sam zavoleo sport. Često sam onako bio napolju, recimo onako čim dođem iz škole, uradim tu nešto kao domaći na brzinu, izletim napolju i budem ceo dan napolju, ništa ni ne znam. Tu sam, kao da sam imao neki strah da se vratim kući. I onda tako, eto, kad su moji stizali sa posla negde uveče kada padne mrak, tu sam ja kao požurio kući da vidim njih jer su mi nedostajali. Međutim, nekako tu sam negde iskrenuo. Počeo sam, eto, uhvatio sam se tog nekog starijeg društva koji su onako svi bili nešto buntovni, svi su bili, hteli da budu nešto posebno i tako dalje, onako meni se to svidelo i priklonio sam se više njima nego ovoj drugoj zdravijoj ekipici koju sam recimo trebao da pripadam. I ništa, pošto sam se već priključio toj ekipi koja ne valja pod navodnicima, vrlo brzo sam i počeo da radim stvari koje ne valja. I vrlo brzo sam došao u kontakt sa alkoholom, sa marihuanom i sa lekovima. Znači, nije to bilo sad nešto postepeno da je prvo bila marihuana, da je to trajalo neko vreme pa sam onda prešao. Ne. Baš sam onako bio po tom pitanju alav, da se tako izrazim. I sve što mi je bilo ponuđeno, ja sam tada uzimao. Već negde sa 14-15 godina, pored toga što sam konstantno pušio cigarete i pio alkohol, kažem, već sam krenuo onako s vremena na vreme da uzimam i tablete i da ih zloupotrebljavam i već je to onako postajao problem. Moji onako nisu prepoznavali taj problem na početku i ja sam to vešto krio. Jesam bio malo buntovan i volao sam i da idem na utakmice i da se pobijem na ulici i svašta nešto, ali nije to još bilo zabrinjavajuće toliko za njih. Međutim, ja sam već bio onako u priličnom problemu i već sam ja tu, ne znam, sa 16-17 godina i došao u kontakt sa heroinom, gde su isti ti momci stariji sa kojima sam se već uveliko družio, onako ja mogu reći da su već bili navučeni na heroin. Ja sam onako stalno tu čačkao, pitao šta je to, jel mogu ja, oni su onako kao, nemoj brate, kao, to je, nije to za tebe, kao, budi ti tu, gde si, šta si. I ja sam onako tome još više, jel, kopkalo. I onda sam, pošto oni nisu hteli da mi nabave heroin, ja sam putem nekih drugih izvora nabavio isti i počeo sam već tamo sa 17 godina da konzumiram heroin, jer kada sam probao heroin, mislim, rekao sam, to je to, mislim, svi oni kompleksi, sve ono što nije valjalo, sve je nestalo. Naravno, to je bila jedna velika zabluda. Međutim, eto, meni je to tad nekako izgledalo kao da je to. Našao sam kao smisao života. I to je trajalo. Ima taj, to mi
heroinski zavisnici, bivši heroinski zavisnici, znamo da kažemo ima taj neki period uspona kada kreneš da se drogiraš heroinom, sve to interesantno je super, prvi godinu, dve dana i onda ovaj, krene bukvalno sunovrat, znači nema ono postepeno padanje, nego to, to su strašni padovi, znači... Hajde da preskočim tu neki deo, sa 18 godina sam već bio onako ozbiljniji u problemu, znači 99. godina prvi put sam došao do toga da sam svoje onako okupio i rekao im da imam problem sa heroinom, gde su oni onako, nisu mogli da veruju, majka je plakala, otac čupo kosu s glave, joj šta sam napravio i tako dalje, ono, ja sam ovaj, onako kao ajde, jeste to bio problem, ali negde tu u dubini samo sam želeo da prođem tu fizičku krizu nekako, da se iščupam tu, da budem čist jedno mesec, dva dana, da ih izmanipulišem, tako reći, i onda da opet nastavim to moje vikendaško reguliranje, koje mi je, navodno, nikad nije bilo problem. I ovaj, došlo je do toga da sam se to njima požalio, oni ne znajući drugi način, do duši nije bilo tad nekih drugih načina, kontaktirali su tamo neke privatne neuropsihijatre, da ja idem tamo kod njih na pregled, da oni pokušaju da mi daju neku terapiju kako bi ja što lakše prešao te krize, pošto su krize od heroina strašne. Ovaj, tako da, eto, ja sam negde kod privatnog neuropsihijatra otišao već sa 18 godina. On me je nakljukao lekovima, meni je ta kriza nekako prošla i ovaj, eto, ja sam tu bio čist, pod navodnicima, čist bez heroina, bio sam jedno nekoliko meseci. Posle tih nekoliko meseci, tih mojih terapija i svega, kada je trebalo opet da krenem, ja u normalnom životu da nastavim, i ja ovaj, sam onako opet se dohvatio lošeg društva i opet sam se dohvatio heroina, jer ko se jednom dohvati heroina, nije ga uopšte lako ostaviti. I ovaj, opet sam se dohvatio heroina i opet sam se navukao još više nego prošli put. Samo što ovaj put je to bilo mnogo pogubnije, onako, i dosta ljudi oko mene su osetili i posledice i sve. Ja sam negde do 2003. nastavio da se drogiram. Moji su onako, pokušavali su s vremena na vreme da dopru do mene, ja apsolutno, ono, oni za mene nisu postojali, tu je bio samo heroin. 2003. opet me je neki talas udario, gde sam ono rekao, ajde da probam da presečem, da odem u vojsku, da se prijavim, pa možda mi to pomogne, možda se malo ozbiljim, možda se tu nešto desi, neka promena. Prijavio sam se u vojsku 2003. otišao u vojsku, boravio tamo 9 meseci, isto sam se drogirao, znači ništa to ja nisam hteo da prihvatim onako kako treba. Znači, posle tih 9 meseci vratio sam se kući. Moji su se, sećam se da su dobro razmišljali da će da me prime, ja sam ih opet nekako izmanipulisao, pa daj, primite me, kao bit će sve okej, okay, neću više pravim gluposti, ovo ono. Ovaj, oni su me primili jer sam njihov sin. Opet sam počeo da pravim gluposti, tačnije nisam ni stajao. 2005. je već došlo onako, bukvalno sve do dna. Upropastio sam i njih, počeo sam naravno da im kradem i zlato i novac iz kuće. Ljudi nisu mogli uopšte da se opuste, valjda nisu imali toliko srca da mi kažu ajde idi na ulicu, nećemo te više. Nego su me stalno kao tu nešto držali, ali su sve sklanjali od mene kako ne bi opet ukrao nešto. Ovo, ja sam bukvalno sve što je moglo da se ukrade, ukrao sve svoje što sam imao, prodao sam. Prevario svaku komšiju, svakog čovjeka kojeg znam. Devojke sa kojima sam se zabavljao, išao sam kod njihovih roditelja, pozajmljivao pare, mislim, to je bilo katastrofa. Ovaj, naravno, nisam tada razmišljao o tome, nije me ništa interesovalo, samo mi je bio bitan jedan cilj da dođem do novca za heroin. 2005. opet prilazim svojima i govorim im da mi pomognu jer ne mogu, ovaj put stvarno ne mogu i stvarno mi je dosta i to je to. Međutim, ovaj, oni su onako skeptični, ali naravno opet mi izlaze u susret. Saznajem za neku terapeutsku zajednicu, katoličku, do duše, koja je tad jedina postojala. I prijavljam se tamo da uđem u tu zajednicu, prihvataju me. Boravim, ali bukvalno sam boravio tamo 2 godine, gde
Nisam se uopšte ja trudio da se nešto promenim, niti sam se trudio da poštujem taj program koji mi je postavljen. Jednostavno sam imao svoj cilj da izdržim tu